E dobro, želim dobrodošlicu Srđanu Srdiću i Ivanu Radosavljeviću na početak festivala ovog vrlo neobičnog postninovske čarolije se održavaju treći put na ovaj način i želim za početak da kažem gde smo s obzirom na to da i naš pisac u svojoj biografiji vrlo se lokal patriotski obraća publici, a ja imam taj osjećaj, tako da pozdravljam Ivana, čini mi se iz Padinske Skele. Ja sam u Zemunu i da budemo još lokalniji, ovo je naselje koje se zove Kalvarija i Srđan Srdić je svog mikronaselja. Srđane, meni je mnogo drago što ti ove godine otpočinješ festival, mnogo mi je drago što si napisao ovaj roman koji se zove Ljubavna pesma. Ja ću samo u jednu ili dve rečenice podsjetiti da je ove godine 10 godina od tvog prvog romana Mrtvo polje. Umeđu vremenu si napisao još dva, Satori i Srebrna magla pada. I da se vratimo na, napravimo zapravo neki krug gde ćemo doći do ovog aktualnog naslova koji se poigrava sa tim formama, dakle, roman se krije ispod pesme. Već si imao tako nešto u svojim pesmama na smrt, koje su zapravo bile priče. Sada ispod ovog popularnog naslova Ljubavna pesma stoji nešto što govori naravno o savremenom svetu, ali na jedan potpuno nov način. Ivan je napisao pogovor za tvoju knjigu. Da, da pomenem, uvek moramo da pomenemo izdavača ovog puta, to si takođe ti. Tako da Partizanska knjiga je izdala ovo, odnosno pretpostavljam da ti urednik bio Vladimir Arsenić. Ivan. A Ivan je bio i urednik. Aha, ja sam Ivana shvatila samo kao kritičara, nije me zanimalo, možda nisam ni čitala. I za Ivana imam pitanja, odnosno pohvalu ili ne znam kako kad budem dala reč, dakle potpuno sam bila oduševljena početkom njegove recenzije ili kako već da nazovem, koja počinje citatom iz filma Smrt na Nilu Keneta Brane, koja naravno ima veze i sa samim sadržajem. Ono što bih rekla, eto, za početak, jeste što Ivan takođe primećuje u pogovoru i što je značajno, dakle, tvoj odmak, imamo pesmu u naslovu kao ljubavnu pesmu, kao jednu formu, ali naravno za tebe muzika u svim delima bila jako bitna, s tim što si se ovde malo pomerio, imamo opet na početku te citate i rock i jazz, ali posle imamo i neke pominjanje nekih ili asocijacije na neke autore koje nisu toliko alternativne, tako kažem, uglavnom si ti vezan za alternativnu muziku i imamo mesto dešavanja koje je jedan turistički brlog, ću reći. Ti jednom trenutku u knjizi pominješ svetski brlog, ne, Krtog, izvini, u Krtogu. Sada imamo Egipat i turističku destinaciju i jedno poigravanje sa raznim jezicima i dijalozima i formalno poigravanje čak i sa tehničkim nekim, kako da kažem, tehničkom obradom knjige, zapravo neka slova se malo gube, pa možemo da mislimo šta se dešava, ima zapravo smetnje na svim nivoima, kao i u životu o kom pišeš. I ono što mi je zanimljivo, čini mi se da su tu teme, osim tog turizma, koje naravno mnogo toga još donosi, imamo sad malo i to pitanje braka, dece, tih ljubavnih odnosa, kao da je malo izraženije u ovom moru, koje je i na moru svetskih dešavanja i odnosa. I eto, ja bih sada rekla da to sve dosta novo i pomenula ih samo jednu koleginicu koja je rekla, jao šta sve tu ima, to je neverovatno, kakav početak. I da, ona je rekla, ima i snova. Mislim, bitno mi je to sa snovima, vola bih da posle malo prokomentarišeš ulogu tih snova. I glavni junak se zove Kastor, takođe asocijacije na mitologiju, a i naravno mnoge druge asocijacije i na filmove i na muziku. I čini mi se da je ovo delo otišlo u toj složenosti, baš ono što Ivan kaže, dakle, neko preplitanje registara, čini mi se da je mnogo šire nego što je bilo ranije. I sada kako je uglavnom zamišljen ovaj festival, jeste da kritičari postavljaju pitanja direktno pisu, pa ja, evo, možeš ti, Srđane, da kažeš dve rečenice, neki mali odgovor, pa da onda Ivan krene da te pita. Ovo nije bio baš moj plan. Ja sam imao sasvim drugačiji plan koji je podrazumevao drugačiju metodologiju rada. I onda sam pre, ajde, 2,5 godine prvi put u svom životu zapisao jedan svoj san.
nije mi bilo najjasnije šta se tu dešava i zbog čega. Nije da mi je nadrealizam nepoznat i razni eksperimenti koji su rađeni u to doba, ali ja prosto nisam bio taj, niti sam ja dovoljno upoznat sa različitim, na kraju krajeva i psihoanalitičkim teorijama. I onda sam shvatio da ja imam četiri stranice raznih beležaka koje se tiču tog sna i počeo sam to da otpakujem. I nakon jedno 3 meseca imao sam 100.000 karaktera napisanih, to je recimo četvrtina romana. Rekao sam to Ivanu i on se prvi put do ovih 10 godina ne ljutio na mene. Rekao je, šta će ti sad to, imaš i dalje aktualnu knjigu koja je jako dobro prolazi. Reč je o romanu, naravno, Severna magla pada. I ja sam mu rekao, ajde, evo ti 2, 3 nedelje, ti to pročitaj, pa ako kažeš da ja pritisnem delete, ja ću to naravno uraditi. A onda se on javio i rekao da nikako ne pritisnem delete, nego da nastavim da radim, ali je taj rad potreo 2 godine. I u svojim određenim fazama, posebno ovaj finalno, je bio izrazito neprijatno. To mi se nije dešavalo nikada i nadam se da više i neće, mada ne mogu baš da garantujem. Moja namera je bila da na bazi tog sna zapišem i napišem najveći ljubavni roman koji ja mogu da napišem sa svojim znanjima, talentima, kapacitetima, voljnim momentom, energijom. I da jezik te knjige nalikuje što je god moguće više poeziji. S druge strane, centralni junak neprestano interveniše i referira na jednu od antologijskih ljubavnih pesama Blaise Sandrara. On zapravo pokušava da svoju okolinu nauči jeziku te pesme, da im na kraju krajeva i protumači suštinsku misao te pesme i s poslednjim stihovima ove Sandrarove lirske tvorevine, on će okončiti svoje postojanje u ovoj knjizi. Doduše, neće govoriti poslednji stih, ali u pitanju metodologija teške autoironije koja ga prati od prvog pojavljivanja pa do poslednje stranice romana. Dalje, javljaju se tu i neke druge stvari koje imaju veze sa lirskim prosedeom, stihovim, pre svega u pesmi Colinom Venkom na pokojnom, znatno poznatije globalno kao Black pop pevača iz 80. godine koji je doživio svetsku slavu na bazi pesme Wonderful Life. Ovde u pitanju jedna je njegova krajnje nepoznata pesma čiji je tekst apsolutno odgovarao svemu onome što se u odnosu između centralnih junaka dešava. I ja sam znao da će biti da će to biti jedna vrsta provokacije, odakle sad ovakav naslov i šta bi neko trebalo da očekuje. Odmah je krenulo onog momenta kad se informacija o tome da je knjiga objavljena pojavila negde po medijima, socijalnim mrežama, odmah su krenule takve reakcije, a onda su čitaoci konstatovali ovo isto što i ti, a o čemu smo Ivan i ja mnogo razgovarali, da će vrlo verovatno jedan dobar deo čitaočke publike lakše proći kroz ovaj tekst. Govorim sad o prosto o jezičkom susretu sa nekakvom knjigom, ali kada dođe do otpakivanja, otključavanja svih mogućih značajnih slojeva, da će to ići ipak malo problematičnije čak nego što je to bio slučaj u prethodnih knjizi. Druga je to vrsta proznog mehanizma. Tamo je trebalo probiti se do kraja, pa dobiti sve informacije, a ovde čini mi se više u pitanju spajati različite moguće, najrazličitije moguće slojeve koje postoje u knjizi i snaći se u tome i negde zatvoriti krug sa poslednjeg pogleda, se ponovo vratiti na prvo. Čini mi se da je to najbolji, najuputniji način za tumačenje onoga što u knjizi piše. Dakle, negde na bazi elementarno poštenje prema čitavcima, to jeste to. Ako bi mene neko pitao šta si ti napisao, eto, ja sam napisao ljubavnu pesmu, ja sam to želeo da napisam. Dobro, Ivane, ovo je ljubavna pesma.
Ne, šalim se, ne, nemoj pravo da i puno postavljam pitanja, već sam jedno postavila, pa sad izvoliti. Pa nije mi lako da postavljam pitanja Srđanu, jer Srđan je pisac koji u izuzetno velikoj meri poštuje svoju umetnost, svoj zanat i ima izuzetno osvešćen pristup onome što radi. Tako da, tokom saradnje s njim kao urednik i pisac, malo ostane tajni, malo ostane nečeg što je tajanstveno i što je za dodatno raspredanje. Prosto u razgovorima razdvojimo delo na nekakve sastavne elemente i obojica smo svesni kako to funkcioniše, gde šta treba staviti, gde šta treba pojačati ili umanjiti. Tako da sa te strane Srđan je čovek koji u svakoj svojoj knjizi nastoji da ne samo da smisli novu priču, nego da smisli i novi pristup i novi način na koji će prezentovati, tako da svaka knjiga u odnosu na prethodnu njegovu i na celinu opusa predstavlja korak napred. Teško je reći kvalitativni korak napred, jer Srđan prosto je savršeno piše od samog početka, to je vrhunska proza, ali korak napred u smislu usvajanja nekih novih izražajnih prostora. Eto, to je ono što mene fascinira sa svakom njegovom novom knjigom. Inače, to uvek kažem, saradnja s njim sa uredničkog stanovišta je u principu prilično dosadna. Jer tu nema šta mnogo da se... Znate, sa nekim piscem koji je manje svestan onoga što radi, pa urednik tu može da pomogne. Piše, da da neki savet, pa se osjeća korisnim, pa kao super mi je što to radim. A kad radim sa Srđanom, kao sve znamo od početka i onda, okej, uradimo mi sve to, ali osjećam se tu kao moglo i bez mene, u principu, ali ajde kad sam već tu. Eto. Nije moglo bez tebe. Ajde, samo kratka napomena. To je, malo pre kažeš 10 godina, ja čak nisam ni registrao. Prvi put sad shvatam da je u pitanju 10 godina od kako je objavljeno Mrtvo polje. Sad to povezujem. U pitanju je, ok, to su različite knjige. Jedim sad, ajde, izbacimo knjige priča, ali ova 4 romana su različite knjige. I vam onda treba različita vrsta uvide sa strane, različita vrsta produkcije. I ako imate jednog producenta, onda on mora da reaguje prema tome. Ne da se drži onog što on negde misli, nego da svoje intervencije podredi tom tekstu koji sad nema možda nekih velikih veza sa onim prethodnim tekstima. Jako je veliko odmak, recimo, od ove knjige i Satorija ili posebno Mrtvo polje, ne samo što je pitno 10 godina, nego su pitno različiti izrazi, prozni izrazi, različiti. Izvini, samo za sekund da te prekinem, rekao si reč producent. Je li to ulogu urednika upoređuješ sa ulogom muzičkog producenta kad se snima album? Da, da, Okej, da, da, okej. da. Da, i to je jako ozbiljno, jer Ivan tačno zna šta mi treba da dobijemo na kraju. Jer postoji gomila ploča u muzičkoj industriji, gomila tih slučajeva gde je producent omašio, a postoje oni slučajevi kao, ne znam, slučaj Martina Haneta koji napravio Joy Division, nisu oni znali šta rade, nego je on znao. Ne ide, mislim, ne ide radim bez njega uopšte, ne dolazi uopšte. Dobro, ali Joy Division su bili amateri kad su to počeli da rade. Ali ne vidim sebe kao Martina Haneta. Ali nešto drugo sam hteo. U ovoj knjizi ima mnogo više otvorenog humora nego ranije. Ako sve da kažem i groteske, meni je ta groteska nešto onako bitno, akcentirano jako u odnosu na ranije knjige. Pa, Srdića bije glas da je mračan pisac i s pravom, ali ja imam teoriju davnašnju da u stvari u njemu čuči jedan podrugljivi humoristički demon i da on samo treba da mu se prepusti u jednom trenutku i da će postati sjajan humoristički pisac. I mislim da je ovaj ljubavna pesma korak u tom pravcu. To je opet dosta mračan humor i
bizaran i svakakav, ali jeste humor i neverovatno je zabavan. Ja strašno volim tu njegovu odliku. Ja se zapravo i sećam prvog momenta, sedeli smo u redakciji Stubovima kulture i radili smo na objavljivanju Mrtvog polja, kad mi je Ivan rekao, izneo ovu svoju tezu, ja sam se užasnio, ja sam otišao kući i pomislio sam, ja zapravo ne znam šta radim, kako je ovo moguće, kako je čovjek mogao da mi kaže ovako nešto. I onda odem s drugom knjigom priča, odem u Zagreb, tamo me primoraju u časopisu Horum da čitam baš priču koja je objavljena u tom časopisu, nisam mogao da biram, to mi nije bio plan. Ja krenem da čitam i počnem da konstatujem gomilu nekih hrvatskih pisaca koji su bili tu na čitanju, kako umiru od smeha, i kažem, pa dobro, moram se pomiriti s tim. Pa ima ona čuvena priča da kad je Kafka svojim drugarima... Kafka je umir primer za to, da. Da je umirao od smeha dok je čitao Neobražaj i da su ga svi gledali. Ovo je sad naopaka situacija, ali prosto odnos pisca prema onoga što radi nekad ne uviđa... Nesvestan je. Kako to deluje na ljude? Dobro, ovde mi je ipak mi je bilo jasno. Da, ovde je to znak otvorenje. Postoji namera da to bude tako, i ono što stoji kod Ivana u pogovoru, rečenica u kojoj je taj takav nastup, taj takav, to tako postupanje centralnog junaka zapravo sklonilo tekst od patetike. Da je negde to moralo da se napravi, negde je morao red da bude napravljen. Jer najgore, pa i eto, u fikciji shvatati sebe preozbiljno, to je korak do patetike, sigurno. Meni je zanimljivo da na kraju si napisao da je knjiga počela da se ispisuje u Egiptu, i dešava se u Egiptu, i sad pored ovog sna i pored toga što si rekao da je drugačiji sad bio pristup, očigledno je, mislim, naravno pominješ razne stvari koje su istorijske činjenice koje se dešavaju po tim turističkim centrima. Dakle, koliko je, mislim, naravno da je uvek pomešano to lično i to opšte, ali koliko te neka svetska situacija dovela dotle da odeš u tom pravcu i čak i u tom narativnom postupku, da to sam postupak bude drugačiji s jednim, čini mi se, malo većim otklonom od realizma, da tako kažem. Napisao si i to da je u Egiptu počela knjiga, završila se naravno u mikronaselju, gde bi drugde. U stvari bih volala da prokomentarišem, da meni se jako dopao taj odnos prema strancima, prema tom svetu tamo, mislim, ono što želiš da kažeš time. Onda naravno pomenješ i te turističke napade, mislim, sve ono što se dešava u svetu, do juče što je bilo najgore, a sad je korona najgora. Potrebno je bilo malo i nevjerovatno, kao ovo do juče su bile najstrašnije stvari o kojima ovde Srđan piše, a danas više ništa toga ne postoji. Mislim, eto, koliko je malo ovo bilo potrebno, da čak nije više ni aktualno. Ali sam htela da nešto prekomentarišu u vezi sa svojim susretom s tim svetom i zapravo odnosno prema tom svetu, koliko si ga ti ovde iskarikirao i doveo do apsurda. Ja sam tamo stari gost. Ja sam bio u Africi desetak puta i na tom lokalitetu koji u knjizi opisan, mislim, pet puta. Bilo je izvan moje kontrole zašto je to, eto, baš to mesto, a ne neko drugo mesto, da je tamo što zaspao. Tako se dogodilo, ali mi to me lišilo istraživačkog rada, znači nije mi bilo potrebno da se ja sad nešto mnogo informišem o stvarima koje su mi apsolutno ispred očiju, apsolutno su mi vidile, znam kako izgleda i da je u nekom, ajde, smislu izbora realističke građe, ja ništa nisam izmislio, to mesto baš tako izgleda, sve ono što je meni bilo potrebno za strukturiranje knjige nalazilo se tamo, od ulaznih vrata do akvaparka, to je tako. Zašto je centralni junak ovako konstituisan? Zato što je, to ima veze sa jednim od poslednjih njegovih snova, zapravo sa onim snom u kom će njemu voljena ženska osoba da ode, da izađe, da istupi iz sna, kako god se to
kako god se to tumačilo, a on izgovoriti svoju rečenicu da ima, da ima gde dalje da se ode, eto to je to dalje. Zapravo ta se scena ponovi dva puta u knjizi, to njegovo skretanje koje mi nalazi na razumevanje taksiste koji ga vozi je zapravo na neki način ono pogrešno skretanje za američki film. Ne bi trebalo ići tamo, ne bi trebalo čovjek da stigne na takvo mesto, a onda kad je već stigao tamo, on se ponaša u skladu sa svojim, ajde, ekstremnim osjećanjem koje su sad ostavljene samo njemu, ne postoji niko kom on više to može da saopšti. To što on pokušava da saopšti, duboko je svestan da okolina, kogod da sačinjava tu okolinu, neće razumeti, neće dopreti do tih ljudi. On kritikuje svog nesrećnog pratioca kroz čitav roman, tvrdi da on ne može da nauči jezik, jer ne može da usvoji jezik ljubavi, jezik takve vrste emocije koja je dovedena do svog paroksizma, i onda sve što on radi i svi ti stravični, negde i sadistički, cinični, sarkastični napadi na sve oko njega zapravo su usmereni pre svih prema njemu samom, jer on je neko ko se bavio plemenitim stvarima, on je bio umetnik, muzičar, čija karijera u globalnom smislu funkcionisala, ne neko ko funkcioniše na lokalnom nivou, nego neko ko je poistovetio svoju umetnost sa svojim vrhunskim osjećanjem, intimnim osjećanjem. I onda kad više nema kome da s kim to da podeli, kome to da ispostavi, on ostaje sam sa sobom i stvari počinju da mu se vraća, i on zapravo vraća. On živi do te mere dok je u stanju da sanja stvari koje su mu se već dogodile, da sanja odživljene prizore, prizore koji su zaista bili prisutni u njegovom životu i koje on za tu vezu tumači kao presudne, kao najrelevantnije. Uz sve to, on će sobstveno intimu povezati sa jednim nizom referencijalnih mesta, od Bertolucijevog filma Poslednji tango u Parizu do nekih drugih, do nekih drugih manje upadljivih stvari. Ali mu je ta scena beskonačno važna, scena u kojoj dvoje ljudi ostaju u intimnoj vezi lišenoj bilo kakvog konteksta, u sceni u kojoj nikakva istorija, nikakva okolina, ono što oni nazivaju oboje okolnostima, ne igra nikakvu ulogu. Jer kada u Bertolucijevom filmu biografske činjenice počnu da igraju ulogu, u tom momentu će Paul, jer u mom romanu Kasparov blizanac, zapravo prestati egzistencijalno da postoji. Ta je teza danas manje interesantna meni, i ona je otišla sa filozofijom koje više nema, koji je Bertolucci proturio kroz svoj film, ali u ovom slučaju je u pitanju ozbiljna nemoć dvoje ljudi da zasnuju tu vezu na drugačiji način, da odu nekako s tim, da urade nešto s tim. Ivane, imaš li neko pitanje za zvezdu, producentu? Imamo tu snovnu stvarnost koja donosi neku vrstu intuitivne duhovne samospoznaje. S druge strane, imamo tu ozbiljnu i tragičnu ljubavnu priču koja se tiče i glavnog lika i koja pruža pipke sa strane na ove druge koje se takođe svaka je od tih priča nesrećna ljubavna priča na svoj način, i Blacka i Satija i ostalih, i imamo taj veliki sveobuhvatni retorički komički sloj tih fantastičnih razbarušenih rečenica koje čitaoca nasmeju sve vreme. I te tri stvari u sadejstvu prosto čitaocu obuzimaju na jedan samosvojan način. Kad čitate takvu knjigu, to je jedno osobeno iskustvo, toliko što malo ko može da izvede takav sticaj narativnih energija, da to tako nazovem. Da napuni knjigu
nisu to prosto rukavci pripovedanja, nisu to različiti pripovedači, to su narativne energije koje se ukrštaju negde i prosto čitalac kad uđe u tu knjigu, to je jedno potpuno oduševljenje. Mene u stvari interesovalo, sećaš da ste pitao to, koje je tvoje dominantno osjećanje? I to me pitanje stvarno, ajde ne uopće reći i uzdemirava, ali i jako mi je značajno to. I sa gnjavim ljude, kako se ko javi, a pročitao je knjigu, ja ga onda pitam, šta ti ostane? Znaš, ili ti je potrebno da se vratiš na neka mesta, ajde, bilo je jasno da šta će ti se desiti kad pročitaš Severnu maglu do kraja. Mislim, svako ko je gurao to do kraja, morao je prosto da reaguje na isti način. A ovde ostane to ta neka vrsta moje dileme, šta će biti to dominantno osjećanje čitalo, s čim će oni otići i kako će nekom drugom sutra reći zašto to da čite ili da ne čite. Da, pa to je knjiga koja nastavlja da radi. Ja kad smo o tome razgovarali, ja sam kazao, ajde da kažem, dominantno je to humorističko, mračno humorističko osjećanje. Ali ono se ne nameće u tom smislu da kad posle mesec dana se prisetim knjige, kažem, aha, super, smeo sam se. Ne, jer sve vreme se tu razvija i ta ljubavna priča i ti zaomni snovi. To su prosto elementi koji se drže zajedno. Recimo da je za jednu dobru nijansu humor značajniji i da na neki način nosi knjigu u smislu da je podastire čitaocu za konzumaciju. Ali i ovi drugi slojevi su veoma delatni i trajno delatni. Ako smem ja, iako nisam pitana da odgovorim na to pitanje, ali jasno mi je što ga postavljaš, zato što ja imam... To nije ambivalentni osjećaj, ali jeste dvojak. S jedne strane, ovo što Ivan super definiše kao različite narativne energije. S jedne strane, mi je ostalo to sa tom jednom novom i groteskom i sarkastičnom i taj glavni junak je pomalo i karikatura, sve to vrlo jako. I to je ta jedna linija koja ide ka ovome žongleru i cirkusu i veselju. I s druge strane, mislim, prosto se radujem dobrom opisu toga, ali jednako je jako osjećanje jedne duboke tuge ili očaja, dakle, zbog neuspešnosti bilo kakvog odnosa među ljudima i naročito ljubavnog. I hoću da kažem da je vrlo neobično to što, iako postoji taj gornji dominantni sloj tog te karikature i nečega što zabavlja na neki način, potpuno ostaje i posle čitanja to što je ispod i to što je, što se možda je zapravo zato jače što je iskazano na taj način, da je osjećaj duboke tuge zbog same priče. Zato mi je, želeo sam da odgovorim, kao, znam odgovor. Ne znam odgovor, nego mi jasno zašto pitaš. Što se retko dešava da su ove dva nisu suprotne, ali različite osjećanja da ostanu kao osjećanje iz jednog čitanja jedne knjige. Da, dosta smo vremena potrošili baveći se Ivan i ja nekakvim odnosom između poglavlja. Jer kako sad to rešiti, kako rasporediti, mislim da smo prvi put izbacili, da smo sad izbacili najviše teksta za ovih 10 godina, nikad nismo imali situaciju da recimo izbacimo kompletno jedno poglavlje, prosto negde moralo da se izmeri upravo zbog te ambivalencije, da ga ne gurneš na jednu ili drugu stranu ili ne postanu opterećeni sad ovim centralnim junakom koji radi to što radi, idemo od ruke, pa je onda i meni možda negde isplizno, aha, mogu ovako još desnu stranu. Da, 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 zaigrao se. Ovaj inače zaigrao, da, da. Da, da, i onda s nekim sam pričao o tome, pa me neko pita, ali šta piše u tom apokrifnom poglavlju koje ste izbacili, pa rekao, kad knjiga doživi 10 tiraža, onda ćemo da objavimo onako za prave fanove sa jednim apendiksom, evo, i tog poglavlja koje smo izbacili. I ono nije, ja mislim, i nije ni Ivan misli, sad može on da kaže, da je ono na bilo koji drugi način neuspešno, nego bi samo povukao ljude tamo gde nije trebalo. Da.
Jeste, evo, mislim, meni je kao super ovaj razgovor bio, jer sam negde tim pitanjem se zapravo izvukao i meni moj odgovor na, na to šta se dešava sa knjigom, kakav utisak ostavlja. I zaista si uspeo, ako, ako je to bio cilj, mada nije sigurno bio samo jedan cilj, da ostanu jedna i druga strana ovaj, tu u nama prisutni dalje. Ovaj, približavamo se kraju, bojim se da se kao ne pozdravimo pre nego što nam istekne vreme, pa ovaj, ti čestitam na ovom romanu, ovoj pesmi. Ovaj, eto, Ivan, ako hoćeš nešto da kaže i ti, ali ja kao da napravim neku završnicu, možemo još malo da, da razgovaramo. Mislim, ima, ima puno toga, ne, ne možemo u ovoj formi to sve da, da iskažem i zaista je drugačije, zaista je novo i obimna je knjiga, ja ne znam da li će, da, vjerojatno će mi snimiti, ima tu, ovaj, ti si napravio jedan mali spot i tu si stavio Satijevu muziku. Da. Pa to smo, to smo radili, možda, eto, možda je to sa aspekta ironije jako interesantno čuti. Ja sam zapravo kontaktirao Harolda Bada, jer je u mojoj zamisli muzičkoj kompozicija, zapravo to je remix jedne kompozicije Harolda Bada, koja onda u, u toj takvoj interpretaciji dobija meditativni, skoro pa halucinantnu prizmu, jer traje 70 minuta, 75 minuta. I moja je bila zamisao da sve do onog momenta kad se u knjizi pojavljuje priča o Colinu Verkomu, da bi čitalac trebalo da sluša ovu kompoziciju Harolda Bada instrumentalnu i ništa drugo, za razliku od prethodnih knjiga. Ja sam pronašao website Harolda Bada i obratio sam mu se, pisao sam mu s molbom da mi je to dozvoli da iskoristimo dva minuta od tih 70-75 minuta muzike. I Harold Bad mi se nije javio, to je bilo početkom novembra, kad je knjiga... A on je u stvari umro. U tom momentu ispostavići se Harold Bad imao moždani udar. I jedan meni veoma drag čitalac mi je negde na polovini čitanja knjige to javio. Zapravo je mislio da ja znam šta se desilo, nije znao za, za ovu priču. I onda, pošto nemamo taj običaj nikad da radimo stvari bez dozvole ove klasične muzike interpretacije, ajde, neko bi se vjerojatno međutio, ali mnogo manje nego autor sam. Satije, za mene priča o njemu ostala jedna fascinantna stvar, takvih ima u istoriji kulture, ali možda ih nema mnogo. Čovjek koji je napisao najromantičniju muziku ikada i koji je živeo dva meseca u odnosu ljubavnim sa ženom koja se eto zadesila u njegovom životu toliko i onda proveo 35 godina sam nakon toga. Ne moram da govorim kakav je uticaj Satije i koliko on slušalaca danas uopšte ima i koliko je ta muzika koju je on pravio doživljena kao ajde, ona nije slodunjava, tu stoji negde na granici, dakle, nekakvog, jer i čak i neoromantičnog koncepta, ali taj čovjek je proživao 35 godina sam i proživao je tih 35 godina, dok kod Kaspara to nije slučaj, on ne može da izađe na kraj sa samim tom, onog momenta kad se završio njegov odnos, kad je žena njegovog života izašla iz tog odnosa, u tom momentu on više nije ni umetnik. On je samo taj svoj blizanac koji postoji u snovima, koji rekonstruiše stvari nepristano, dok mu se ne vrati u onom finalnom snu. To u momentu kad se njih dvojica sastanu, tog momenta više nema šta da se deje. I zbog toga ne bi bilo grozomobno teško da završim knjigu. Tu i da dam priliku, to mi je bilo od nevjerovatno velikog značaja ovoj dami da ona progovori. Da mu ne da, da on priča sve vreme, već da ona ispostavi svoj deo priče na 10, na 15 strana, ali da kaže to je evo zbog toga. Da stigne ova druga vrsta uvida, da ne bismo ostali bez toga. To mi je bilo strašno. Da, jako dobar i taj ženski glas. I sada imamo jako još malo vremena i ne znam ni da li da te pitam, nešto mi se ne završava sa tim, ali ipak nekako možda sam dužan nekim čitaocima zašto si imao potrebu za tim formalnim eksperimentom
to je na kraju, Ivan čak nije ni video knjigu, na kraju to je ispalo slučajno. Mi smo se, razmislili smo da li da ostavimo klasično poglavlje ili ne. Ako postoje klasično poglavlje, meni se učinilo da onda postoje ona vrsta psihološke pauze, da čovjek dođe do bele strane pa zakupi knjigu. I da bi to prekidalo tok kontinuiranih ulazaka i izlazaka iz podsvesti. I Ivan je probao da čita zajedno sa mnom knjigu i na jedan i na drugi način. Onda smo pronašli one stare fontove koji su upotrebljavani u nekim rukopisima iz srednjeg veka, u nekim, ne znam, ja, mene je to podsjetilo na jedno izdanje knjige o kralju Arturu. Da, da, s tim početnim slovima, da, drugačina. A onda se štamparka grozno naljutila na mene i rekla je da mašina nikako ne može da izvuče slova sa toliko ornamenata na toj veličini. Šta je trebalo da uradimo? Trebalo je da podignemo slovo. Da to prvo slovo zauzme tri reda, pa da onda izvučemo tri reda pored. Međutim, ja sam rekao da mi pokaže kako to izgleda. I kad mi ona pokazala kako to izgleda, onda se dobio ta labilna slova. Dakle, slova koja je kao neon, koji se pojavljuje na nekoliko važnih mesta u knjizi, kao da lelujeju, da pokazuju stalnu nestabilnost. Čovjek nikad ne zna gde je kad uđe u naredno poglavlje, osim tamo da on sanje. I s obzirom na ono što smo radili ljudima sa prethodnom knjigom, a što je stvarno bilo gde su knjižare pokušavali da vrate knjigu, čitaoci se žalili na paginaciju. Ne? Da. Ovo je bezazleno potpuno, a opet postoji informacija grafička o tome da se stiglo do narednog poglavlja. Da, dakle, ipak to je neke linije zastoja. Da. Evo, zanimljivo što ti kažeš da su kao slova koja lulujeju, ja sam ih shvatila kao da se urušavaju. To je potpuno legitimno, odlično. Da. Ništa, bojim se da nisam, da vam se ne zahvalim, da vas ne pozdravim i da zahvalim na razgovoru i tebi na knjizi i na tome što ste, eto, u ovom neobičnom izdanju prvi u ovom festivalčiću i želim ti svu sreću, naravno, Srđane i dalje i sa ovim romanom i s drugim i sa novim izdanjem Satorija Takonje, on izlazi ponovo. Eto, hvala momci puno i vidimo se uskoro ponovo, nadam se, uživo. Hvala. Ćao. Hvala.